Dobro vam jutro, Dario, i sretna nova vama i Foksu. Ovo nam je prvo jutro u ovoj novoj, evo ima sam sriću pa sam na njih dva intra, pa bi njih dva snimija, pa bi litra i dobija sam dozvolu. Evo Dario, recite nam šta god o Foksu i recite nam o prvoj jutarnjoj ovogodišnjoj 2016. šetnji. Evo je moj Foks, standardno naš žir jutarnji. Jutarnji žir oko rive obiđemo, to je jedan dio rituala. Inače on kao Foks je dobar, prilično dobar i poslušan. Malo je reagira na muške pase koji mu se sprotivi, ali to je u njegovoj naravi i kao takav ostaće i dalje. Znači on je čistokrvni Foks terijer, je li tako? Foks terijer. Jeste li se za njega vi odlučili ili ste ga nekim slučajem dobili? Odlučio, sine, odlučio za njega, baš njega izličito tražio. Zbog karakteristike to, pasmine, baš da. Njega je baš kao Foksa tražio. I koliko je star Foks? Sad je, sad će u četvrti mjesec 8 godina. 8 godina? To je skoro moj vršnjak, malo stariji od mene. Samo sad otrima pa nema prave boje. E? Šišane, pa nema se ono čistu crnu, bijelu i smežu. Dobro, ali niste vi od onih koji vode pasa na izložbe, niste? Ne, nisam ga vodio na izložbe, žao mi je, a eto. Možda je baš interesantno u vezi toga, zato što je dosta krupan, velik, u odnosu na druge foksije. Ima duže noge. Ima duže noge, to je jedan doktor uzgajao i jedan sudac. Se i tu vrstu sa dužim nogama malo, tako da on i više od... Smijem li mu ja dati ovo? Sve to. To ovo je ovo keks, oni poslije kave. A, može. Oni sa cimetom. Tako, evo mu neprete, daj. Dobro jutro. Evo diktira tvoje. Sve najbolje. Gotovo je, druga je kuvanja. Dosta ne puši. Ajte vi budite dobri, potvorite da ja nastanem jednom rukom. A vidi Kolačića lijepoga. Nastane. Ali ja ću mu ga dati, ja sam mu ga zato i ponijao. E, on će sjeti do ovim uredan. Hoću da iz moje ruke uzme. Jer ja, eto, koliko god volim pase, ja na moju žalost pasa nemam, jel? Ne mogu ga imat i onda ovako to refam, jel? Na taj način da, evo Foks, izvoli. Hoće se to prepesi, neće, ne bojte se, neće on to ne dirnit ruku. Jeba, siguran sam. On može da pomali komadić hoće to uzeti. Nastane. Sjedi lipo. Tako, lipi moj, kako je on pristojan, ne? Pa dobro, ima neka iskustva sa pasima, od iljadu njih što sam i slikava i snima, jedan me probao ugrist, bit će bio nešto nervozan. On nema šanse, njega je tisuće ljudi, narivi, dice, svi to, turisti, svak ko prođe, tak njega. Ja vam nastavim... širit ovim svojim novim blogom o pasima, za razliku od starog, širiti splitsku rič, da se ne zaudobi u smislu da i rečem da velim po splitsku, iako mi to baš ono, ja sam neka mišanca, pa ka nije, nisam fetivi, je li? Recite mi vi koju splitsku rič koju ja ne bi mogao znati. Šta je recimo prženca? Prženca? E? Ne znam. Evo, ja sam se sitio te riči. Prženca je ka neka vrst... To nije tavana za kao... Nije. Prženca je ka... Ka neko ko se umislja, ka umislja je sebi nešto u glavu, da je vaki, da je naki, da je... Ovo iza za ove koji nisu iz Splita, koji će gledati ovaj uradak, je radilište. Biće neki objekat, daj Bože da bude, bitno je da se bilo šta kopa radi, da ljudi zarađuju za plaću. Ova je lučka kapetanija, a ova je naša trajektna luka. I vraćamo se za koji minut.